I dobrodošli u Podrik Show, najgasovitiji show na Balkanu za vrijeme korone. Evo, danas jedemo neku studentsku hranu, nešto, evo, pašteta. Mislim, paštete, ima ovdje 4 paštete i ovaj mesni narezak. Tu je i kola, ovaj put mala. Znači, ovo je pašteta od pastrmke. Jetrena, pikant pašteta. Pašteta sa šunkom i ova je neka junior, pileća dečija. Pa ajde krenemo. Ovo, rezani hleb. Pošto jebija, ko će sad da seče hleb? To je stonjak, malo socijala, jebi ga, mislim. Šta sad, WC papir, stonjak. Ajde krenemo prvo od ove jetrene pikant pošte. Inače volim malo ljute stvari, pa... Idu kurac. Idu kurac. Šta mi je ovo izlet u facu? Ok, pikant, ali nešto nisam očekivao baš da ovako izgleda. Ok, malo je kanulo, ali dobro. Ok. Ne znam, ovako kad pogledaš ovo nešto crveno, a pikant, ono, ja nisam ništa osjetio, bukvalno, znači, kao obična pašteta. Mislim, ne znam šta je kažem, nije ono, klasična pašteta, znači, tipa 5-6, ovaj hleb, znači, ne znam, jedva ga kidam sa zubima. Hleb je, recimo, neka dvojka. A ne, neću ajde dvojku, ajde četvorku, peticu, nije baš tako loš, ali ono, ne možeš ga pregristi, bukvalno. Koliko ovo teško žvakati, mislim da ono, bukvalno workoutujem vilicu. Ovo je neki solidan bio. Uf. Ok, ovo parče zapravo nije toliko žilavo kao ono. Ovo može ono normalno se jede. Ali neće sad diram ocenu. Tako je kako je. Ovdje stunja. Ok, sljedeća pašteta ćemo probati ovo kao posna pašteta od pastrmke. Pa ajde imamo kako je, ja sam ranije kao jao neko tune, nije bilo loša, ali ovu do sad nisam. Ujebote. A realno, pogledaj ovo. Pogledaj. A ne mogu da verujem. Samo meni. E sad ja bi ga morat će malo od ove jetrene ne pređe ovdje. Ok, znači posna pašteta od pastrmke. Pa ima ukus ribe, ali nešto mi se baš i ne sviđa taj ukus, ono. Mislim, inače volim ribu, ali možda mi se ne sviđa ova pašteta. Ovo je tipa, ne znam, trojka četvorka od mene, maks. Ok, mi da sam malo pretrpao pašteta, ali jebi ga.
duplo parče. Pa šta je to tu ne, Boga im bolje radila. Okej. Sad je mogli da probamo ovu paštetu sa šunkom. I ovaj mesni narezak. Ili, aj prvo paštetu sa šunkom. O, jebote život, vidio. Kako sam ja uvek ovakve nesreće, znači ne mogu. Ode stonjak opet, jevim ti. Ne znam zašto osjetim bukvalno metal u ovoj pašteti. Ok, izgleda sam na ovom prvom grizu osjetio metal, ne znam zašto, ali sad je normalno. Sad mi je ono totalno okej, okay, ali ono za metal to mora malo do toga je spustim ocenu, inače bi dao tipa sedmicu, možda sad dajem šesticu. A sad bih mogao da otvorim i ovaj mesni narezak, da ima valjali to nečemu. Ok, na prvi pogled mi izgleda očajno, ali sad ćemo vidjeti kakvog je ukusa. Nadam se da ukus nije kao što izgleda. A, evo ga. Ok. Pa ono, nije loše, sasvim prihvatljivo ako ste na nekom budžetu. Neka šestica, ono, još ovako sa paštetom. Okej. Okay. A ipak će im trebati još kule.
Ups, malo sam sjebo stunjak. Okej, okay, i posljednja pašteta. Znači, ova neka junior dečija pileća pašteta kaže visok sadržaj proteina. Sigurno. Baš me zanima kakav protein ima u pašteti. Protein iz pilećih nogu, ono. Ok. Znači, evo je. Junior pileća pašteta. Ovo mi se zapravo ono baš sviđa. Ovo je neka... Moram još jednom probam. Da, definitivno nije bolja nego sve ove ostale paštete. Ovo je 7,5. Znam da ima boljih pašteta, pa ne mogu da dam ono sa tipa 90. Izgleda se čuje baja u pozadini, nisam siguran. Da, idemo. Okej, okay, ne znam, what the fuck je ovo? Znači, ono, beži. I to je bilo to od ovog videa. Doviđenja!